Evo novog videa sa mog cvetnog kanala. Dobro mi došli. Napravite suvi vrt. Birajte biljke otporne na sušu. Suša je veliki problem tokom leta, naročito za baštovane koji imaju vrt na južnoj strani i zbog toga još prilikom formiranja vrta treba birati biljke koje uspevaju bez mnogo vode. U mestima gde su sušni periodi tokom leta česti ne treba razmišljati o travnjaku, nego planirati vrt sa biljkama kojima prija dosta sunca i dobro podnose nedostatak vode. Takođe, ni sistem za navodnjavanje ne može da oporavi biljke kojima ne odgovara previše sunca. Zbog toga treba birati otporne biljke, lake za održavanje i one koje dobro podnose teške uslove. Jedna od takvih biljaka je akacija ili mimoza. Njoj izuzetno prija sunce i uvek treba da bude na sunčanom mestu, ali problem je zima koju mora da provede u stakleniku. Mimoza je dakle idealna za veće posude koje mogu da se pomeraju. Međutim, albicija poznatija kao roze mimoza odlično podnosi mraz pa je dobar izbor za vrt. Međutim, dekorativni cvetni dren odlično podnosi i sunce i mraz. U maju i junu ova biljka će baštovana nagraditi cvetovima, a u jesen zanimljivim jagodičastim plodovima, koji su prelep ukras na žbunu. Prilikom sadnje treba birati kiselo zemljište bogato humusom. Odličan je pratilac rododendrona. Uz mudar odabir biljaka koje podnose sušu može da se formira veoma lep vrt. Obično se počinje oivičavanjem, a lovor višnja je idealna za živu ogradu. Ova biljka ima bujne listove, a ne smetaju direktno sunce i suva zemlja. I puzavica, a juga neće zameriti ukoliko se ne zaliva često. Sve pampa strave su veoma otporne na sušu i gradske uslove života, a izuzetno su dekorativne. Dobar izbor su i svi varijeteti euforbije. Periodi suše neće naštetiti većini začinskih biljaka kao što su majčina dušica, lavanda, mirta, timijan ili origano. Naprotiv, miris iz njihovih listova biće još intenzivniji. I dren je dobar izbor, a jedina mana je što treba da se redovno orezuje kako bi se oblikovao. I crveni ruj i katalpa, koji se zasade u hranljivom zemljištu, mogu da budu centralna figura vrta, koji je leti na udaru suše, a zimi pokriven mrazom. I nebeskom bambusu Nandina domestica pri asunce i gradski način života. Od cvetnica treba birati karanfil koji tokom sušnih perioda miriše lepše nego tokom kišnih dana. Mnogo vode nije potrebno ni sedumu ni čuvarkući. Ove biljke češće propadaju kada se previše zalivaju nego kada rastu u suvoj zemlji. Odličan izbor je i senekio cinerarija jer sa belim listovima i žutim cvetovima daje dodatne nijanse suvom vrtu. Pošto cinerarija raste u obliku žbuna, niža vrsta srebrnih listova su zekine uši. Pošto svaka vrsta kompozicija treba da ima i visoku biljku koja će dominirati rondelom ili lejom, kordilina je dobar izbor. Ova biljka oštrih listova izgleda kao palma, može da dostigne veliku visinu, ali se gaji i u posudi. Traži umereno zalivanje. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.